Dobar dan i dobrodošli u Farming Simulator 2016. Danas ćemo balirati, orati, sejati. Posla odjednom. Dobro, tako da vidim. Evo gac. Iskupljamo bale isto. Sad ću se ja promijeniti da se raskačim, da zakačim oralicu, da mu sipam nafte i da počnemo sa oranjem. U sljedećoj epizodi vršit ćemo uljanu repicu, tako da, šta da vam kažem. Oralica je malo prevelika za njega, jako sporo ide, ali nema veze. Prvo moram sipat nafte, pa ću dobro, dosta mu je nafte. E, sad da ga operemo bar na nešto od mašine. Sad samo... I stavimo pilota da ore. E, međutim, zato raskačimo. Pač. Za to vrijeme ćemo pokositi, rasturiti i izbalirati detaljno. A možda tamo u nekoj epizodi već ima na YouTube-u razbacivanje džubriva, ali bit će multiplayer. Tako da, šta da vam kažem. Ta manj će biti da ima 38% u prikoli. Sad će vratiti u rekverc. Dobar. Kod krava. Za to vreme ja sa presom ću ići za njim. Ga pogura malo. Imam nešto puno od mašina, počeo sam preključe da igram. Ovu igricu sam prešao već jedno 6 puta cijelu, sve sam kupio. Znači, nema šta nisam imao. Dobro, dok on pokosi, odradit ćemo ovaj bonus, ako je to bonus. Da, vidim se, jeste bonus.
biti zvuk. Sad kad uzmem taj bonus, pilot odneće ga sam, da ja uključim dokle zvuk. Dobro je, tamo ti svratiti na salaš. Thank you.